100 godina stara škola u Izvoru ne izgleda ni najmanje kao da joj je toliko. U poslednje vreme dosta toga je na zgradi renovirano i popravljeno. Moderniji izgled škola je dobila zahvaljujući novoj krovnoj konstrukciji. Nova ograda oko dvorišta nedostaje u dužini od još oko 50 metara, ali će i to uskoro biti završeno, kaže Nenad Sekulić, direktor škole. Na prvi pogled se vidi da je dosta urađeno na zgradi, pre svega krovna konstrukcija ove godine, odnosno za vreme ovog raspusta, to je odrađeno, to je bilo planirano još mnogo ranije. Ova investicija nije mala, nešto oko, da kažem, milion dinara košta investicija zamena krovne konstrukcije i kao što vidite to je super urađeno i bilo je krajnje vreme jer krov nije bio baš siguran. Iz pre svega bezbednosnih razloga moralo je to da se odradi i hvala Bogu odrađeno je. To je bilo veliko interesovanje i meštana, a naravno i opština je izašla u susret i to je urađeno. Pored toga, vidite ovu lepu ogradu sada i ona je odrađena pre nego što je urađen krov. Ostalo je još nekih 60 i nekoliko metara, to nije ni jedna petina. Tako da se nadam da će i to da se odradi u skorije vreme. Bilo je ruglo, škola se nalazi pored ovog magistralnog puta, ovde mnogi ljudi prolaze svakodnevno, gledali su one popadale tarabe, haos. Vidite da je to samo ograda promenila opis ovog dvorišta, a ovde stvarno u Izvoru prelepo. I to su, kažem, te dve investicije koje je područno odeljenje u Izvoru dobilo u ovoj kalendarskoj godini. Sad, naravno, ostaju neke sitnije stvari, možda nešto da se okreči, jer je krov stari prokišnjavao, tako da nam je oštetio plafone, pa se nadam u narednom periodu, mada, kažem, to je malo manja investicija, da se i to odradi i škola je jako, jako lepa, bez obzira na svoju starost, ona je stara 100 godina, ali je zadnjih godina dosta izrenovirana. Škola u Izvoru može se pohvaliti i uređenim enterijerom. Učionice su pre nekoliko godina renovirane postavljanjem novih podova. Iako seoska škola ima mokri čvor, pa su i sa te strane uslovi izjednačeni sa uslovima u gradskim školama. Inače, škola je potpuno opremljena i spremno dočekuje još jednu generaciju, mada će ovog septembra u prvi razred poći nešto manje učenika nego što je to bilo ranijih godina u Izvoru. Već do godine situacija će biti promenjena jer je naredna generacija brojnija, pa će i u školi biti više đaka.